Pin Pet aplikaciju baš zbog toga što jako puno životinja traži svoj dom iz raznoraznih razloga. Najčešće su to razlozi gde sama životinja nije kriva. Prema nekoj statistici dnevno se u Srbiji izgubi preko 100 ljubimaca. Neki deo se vrati, ali isto dobar deo ljubimaca se ne vrati svojim vlasnicima. Ideja mi je da ta aplikacija i dalje nastavi da raste, da se proširi na druga tržišta, na tržišta bivše Jugoslavije i Balkana, tako da sam napravila zdravstveni karton gde vlasnici ljubimaca mogu da unesu sve posete veterinarima, mogu da unesu evidencije vakcina, evidencije svih laboratorijskih nalaza. Na havajskom oni to zovu Ohana, to znači kao porodica. I oni su svi između sebe povezani i tako imaju duboko poštovanje prema prirodi, prema životinjama, jedni prema drugima. Ajde sada opet na brzaka da nabrojimo 3 stvari koje realno svako od nas može da uradi, a vezano je za životinje koje su na ulici. Može da im sipa vode, može da sipa malo hrane i može da ih oglasi u Pin Pet aplikaciji za udomljavanje. Pozdrav ekipa, ja sam Sara, a vi gledate novu epizodu Petkasta, podcasta koji ljubimci rado slušaju. Danas pričamo o nečemu što se tiče svih vlasnika, ali i svih životinja koji još uvek traže svoj put kući. Šta se dešava kada se ljubimac izgubi i kako možemo to da sprečimo? Sa nama je danas Snežana Bošnjak-Šakić, osnivač Pin Pet i Pet Mondo. Pričamo o Pin Petu, odgovornom vlasništvu. Uživajte! Snežana, dobrodošla u Petkast. Mnogo mi je drago što si danas sa nama, zato što ćemo pričati o jako važnim temama. Ajde za početak nam predstavi sam Pin Pet. Šta je to? Pre svega, Saro, hvala ti puno na pozivu. Pin Pet je besplatna mobilna aplikacija koja je namenjena vlasnicima ljubimaca. Ona ima nekoliko različitih sekcija. Neke od najvažnijih sekcija su namenjene izgubljenim i nađenim ljubimcima. Ono što je interesantno za tu sekciju je taj podatak da ona podrazumeva i pokriva teritoriju cele Srbije i obuhvata sve ljubimce. Na današnji dan imamo na društvenim mrežama, preplavljeni smo objavama o izgubljenim ljubimcima, nekad je to kuca, nekad je maca, nekad je zeka, nekad je papagaj. Te informacije su često lokalno orijentisane, pa postoje stranice koje su za izgubljene i nađene mace, Novi Sad, izgubljeni i nađeni psi, Balkan ili ima ih baš Beograd, dosta, kako god. Ima ih zaista dosta, a često se desi da životinja usled migracije završi u nekom drugom delu grada ili čak nekad u drugom gradu. Mi smo imali upravo situaciju da kroz ovu našu aplikaciju bio je jedan kuca koji je ušao u voz. Sad je frekventna prilično ruta između Beograda i Novog Sada, koji je ušao u voz u Beogradu i izašao u Novom Sadu. Nekim čudom je završio u Odžacima kod Sombora i prosto bilo kakve društvene mreže ili bilo što jako je teško da to lociraju, ali uz pomoć ove aplikacije smo uspeli da vratimo tu kucu kući. Tako da sama aplikacija je nastala, da kažemo, iz jednog tužnog momenta, trenutka. Ja dobar deo svog života spašavam životinje. Tako sam spasila jednu kucu sa ulice sa sve štencima. Baš negde bilo je božićno neko jutro, donela sam je na vikendicu, ona se bila tek oštenila, bile su muke da te štence uzmemo, prebacimo. Ona nažalost se oštenila na nekom igralištu za decu, pa je bila malo agresivna, odnosno štitila je svoj okot, pa su onda roditelji dolazili sa decom da deca gledaju kuce i tako dalje i onda kad je ona zarežala, zalajala, onda su to već doživjeli kao neprijatnosti i onda sam ja morala da je sklonim. Sklonila sam kod sebe na vikendicu, uspela sam da sve te štence zajedno sa mamom, uspela sam sve da ih odgajim i da ih udomim. I ta kuca, s obzirom da je trebala da se leči, je ostala kod mene, Biglica
Lady se zvala. I ona je neke 2 godine bila kod mene, nju nisam pokušavala ni da udomim jer je imala tako neke srčane tegobe i tako, zamarala se, zahtevala je stalnu neku veterinarsku negu i izgubila se tokom redovne šetnje. Prosto takvi su biglovi, odvukao ih je miris, ona mi se otrgla sa povodca. Nisam ja uspela da je stignem, mislila sam ajde vratit će se za nekih 5-10 minuta, nije se vratila. Već onako me počela panika da hvata, moram da priznam u prvi mah nisam bila nešto zabrinuta, sve mislim vratit ću se. Pa jeste, pa oni uvek tako osjete miris da. i put do Pa kuće se manje vrate. više znaju. Da. Međutim, prolazili minuti, prolazili sati, ja tražim, animirala sam ukućane, prijatelje, mi smo pretražili celo područje, zvali, nema šta nismo radili. Onda sam sve štampala postere, objavila na svim društvenim mrežama. Ja sam uzela godišnji odmor da tražim tu kucu. Međutim, prolazilo je vreme i prosto taj neki osjećaj straha, nekog besa prema samoj sebi, tuge kako je otišla. Ja i dan danas, mislim, teško mi je da se ne zaplačem kad znam da prosto je otišla i da nisam mogla da je nađem. I prosto taj miks osjećanja je nešto što me podstaklo i nateralo me da kažem da napravimo ovu aplikaciju sa idejom da pomogne svim vlasnicima ljubimaca kojima u nekom trenutku se desi da izgube svog ljubimca. Verujte, trenutak nepažnje, eto kao kod mene, je dovoljan. Jeste, verujem i jako je i teško i stresno i nekako na kraju krajeva bude izrazito tužno da shvatiš da tvoj ljubimac jednostavno više nije tu pored tebe, da je negde sam, luta i da ne znaš ni kako mu je, ni da li je gladan, žedan. Verujem i znam koje su sve misli u glavi i šta se zapravo šta teče kod nas u glavi i kakva su i osjećanja. Sama svrha PIN Pet aplikacije je itekako plemenita i drago mi je što postoji to i kod nas na našem, ajde kažemo, Balkanu, ali i u našoj zemlji, jer vidimo svi, svesni smo da jako mnogo ljubimaca ima koji su ili izgubljeni ili imamo dosta pasa, odnosno životinja koje treba udomiti. Kako je nastao Pet Mondo? Pet Mondo je udruženje za dobrobit životinja, čiji sam ja jedan od osnivača. Mi smo jedna grupa prijatelja, prosto grupa prijatelja koja je odlučila da ujedini naše individualne napore kada su životinje u pitanju. Svako od nas ima ljubimca, ima kucu, ima macu, kucu izvede u šetnju i onda na ulici vidi neku drugu životinju koja je ili bolesna ili gladna ili joj treba neka veterinarska nega u smislu da je ozbiljnije povređena i tako. Tako da je to nešto čime smo se mi bavili, da kažemo, samo inicijativno dugi period godina i onda smo se odlučili da taj našu tu aktivnost, da kažemo, formalizujemo u vidu udruženja. Pet Mondo udruženje je nastalo 5. januara 2018. godine, tako da evo proslavili smo ove godine 8 godina postojanja. Mogu da kažem, uradili smo puno, a isto tako mogu da kažem, mogli bismo da uradimo još i više. Nikad nije dosta. Da. Ali onda s druge strane, nekad nas tako uhvati očaj, pošto smo svi, mi ograničeni sa svojim kapacitetima, resursima, mi nemamo svoje prihvatilište, nas je 4 u udruženju i onda sve kuce i mace koje spasimo sa ulice, mi donosimo u svoje kuće, stanove, vikendice i tako dalje. Tako da smo itekako ograničeni prostornim kapacitetom. Također, mi svi radimo, imamo svoje poslove od kojih radimo, živimo, finansiramo ovakve stvari. Tužno je što država nema u tom smislu sluha za takve neke karitativne inicijative gde, eto, grupa pojedinaca poput nas, a ima nas mnogo, pomaže na taj način i doprinosi društvenoj zajednici kroz pomoć i zbrinjavanje životinja. Mi smo za ovo vreme, otkako smo se osnovali, spasili smo, da kažem formalno, kao udruženje, preko 1.500 životinja. Svaka čast. I preko 1.000 njih smo udomili. Otprilike
tokom godine uvek imamo negde u proseku 130 kuca i maca. Imali smo situacije da smo spašavali i labudove, i ptice, i zeke, tako da nismo samo ograničeni na kuce i mace, ali eto, to je neka ideja, svaki spašen život i sve nešto što uspete da promenite nečiji život na bolje nam daje podstrek za rad. S druge strane imamo puno ograničenja, imamo i nekih i tragikomičnih situacija i nerazumevanja. Mislim, ljudi nas zovu u 1 ili u 2 ujutru, da, mislim, ja sam već navikla, isključujem telefon, da misle da smo kao da smo mi neka hitna pomoć. Oni ne shvataju da je to nešto što je volonterski, što mi radimo u svoje porodice, živote i tako dalje. Onda budu ljuti, besni. Kakvo ste vi udruženje? Onda lupe slušalicu, vređaju, psuju. Ukoliko ne odgovoriš na neki njihov, neki najbanalniji zahtev. Da. Tako i, mislim, nama je to, nekad je to frustrirajuće, ali uglavnom nam bude smešno. Ima i dosta tužnih situacija sa svim, baš onako aktivnost koja dosta troši emotivno ljude, ali stvarno verujem mi da je to nešto što najveća nagrada je srećna životinja, oporavljena životinja i životinja u novom domu. I mi kroz u PIM-PET aplikaciji, da se sad vrati na PIM-PET aplikaciju, baš zbog toga što jako puno životinja traži svoj dom iz raznoraznih razloga. Najčešće su to razlozi gde sama životinja nije kriva, već desi se promena u porodici, prinova u porodici, promena posla, promena, da kažem, stambenog ili životnog okruženja i životinja ostane bez doma. I onda smo baš zato hteli da napravimo i napravili smo sekciju Udomi me, koja je namenjena svim životinjama za udomljavanje i moj cilj je da to postane, da kažemo, jedna platforma gde bi svako ko želi da udomi ljubimca tu otišao i mogao da filtrira. Pronađe, da. Nekog prema svojim kriterijumima. Tako je. Ili ponekad zapravo ljubimac pronađe tebe. Jeste. I to se isto dešava. Htjela sam samo da se nadovežem da koliko je divna stvar što ste pomogli čak 1300 ljubimaca, toliko je to i tužno, jer to znači da 1300 ljubimaca je upalo u neku situaciju koja je u tom trenutku za njih bezizlazna i kojima treba pomoć i kojima treba dom. Tako da možda i da se nadovežemo na tu priču da ljudi ako kupuju ljubimce, životinje, budu svesni da o njima treba da se brine i da to nisu samo neke potrošne stvari, nego su zapravo živa bića kojima treba sve ono što treba i tebi. Tako je, apsolutno. A to se često zanemaruje i zaboravlja. Tako da definitivno jako plemenito što radite i generalno i kao Pet Mondo udruženje, ali i kroz PIM-PET aplikaciju. A opet s druge strane toliko je i tužno što toliko životinja je samo zapostavljeno negde sa strane. Jeste. To je tužna realnost. Mislim da mi kao društvo imamo baš dosta prostora za evoluciju i za napredak, za razvoj empatije prema životinjama, jer te životinje koje su na ulici, one prosto nisu pale s neba. Niti su one na ulici svojim izborom. Ja nekako ne volim baš termin kad se kaže lutalice, zato što oni ne lutaju svojim izborom. Lutaju u potrazi za hranom, za ljubavlju, za nežnošću i verujem da svako može nešto da uradi za njih. Ako ne može da im pomogne, da ih nahrani, bar možda ih pomazi. Ne treba da ih šutne ili da ih vređa i da bude grub. Pa, letnja sezona je ostavite negde sa strane, ako ništa drugo, po neku koru hleba ili kifla ako imate i neku čantricu sa vodom, bit će životinje izrazito žedne i izrazito gladne, baš kao i vi. Jel' tako? Jeste, apsolutno. Sad, u moru tih društvenih mreža i svega što postoji, zašto je bila potrebna baš ovakva aplikacija koja će da spoji sve? Ja sam opet da kažem da se nadovežem na svoj lični primjer, a i kroz iskustvo sa Pet Mondom. Vidim da društvene mreže su preplavljene svaki dan oglasima. Vi kad odete na Facebook ili na Instagram, vidite na onom feedu nešto
danas i kad dođete za 15 minuta već toga nema, preplavljeno je nekim novim. Mi smo postali to društvo koje stalno traži neku novu vrstu animacije i tako. Tako da prema nekoj statistici dnevno se u Srbiji izgubi preko 100 ljubimaca i neki deo se vrati, ali isto dobar deo ljubimaca se ne vrati svojim vlasnicima. Naročito kada su u pitanju ljubimci koji su navikli na život, da kažemo, u kući, stanu, dvorištu, jer oni se prosto ne snalaze na polju. I desi se da ih udare kola, da ih napadnu druge životinje, da ih oteraju ljudi i da oni prosto se ne snalaze u tom novom okruženju i da vrlo brzo nastradaju. Tako da je bilo potrebno da se napravi nešto što bi omogućilo ljudima kojima se izgubi ljubimac da što brže reaguju. I ova aplikacija je upravo nešto što im je to ponudila. Jer korisnik aplikacije može bukvalno za 30 sekundi da objavi da je njegov ljubimac nestao. U okviru aplikacije se generiše automatski poster ljubimca sa osnovnim informacijama koje ste uneli u smislu imena ljubimca, nekih osobenih karakteristika i broja telefona i kontakta vlasnika i onda je vlasnik ili bilo ko je registrovao to u aplikaciji u mogućnosti da taj poster podeli ili putem društvenih mreža ili preko Vibera, Whatsappa ili jednostavno da ode u neku fotokopirnicu pa da odštampa taj poster pa da ga zalepi. I sa tim mislim da je kako vreme prolazi, naravno nikad ne treba odustajati, ali za ljubimce koji su navikli na čoveka i na život u stanu, naročito, vreme je jako kritičan faktor. I upravo ova aplikacija je jedan od tih razloga. Drugi vrlo važan razlog je što ova aplikacija radi matching, radi podudaranje. Dakle, poredi listu svih izgubljenih sa listom svih nađenih ljubimaca i traži faktore podudaranja. To može da bude boja, može da bude rasa, može da bude lokacija i ukoliko se desi do tog podudaranja, onda onaj koji je napravio objavu, bilo da je izgubio ili našao ljubimca, dobija notifikaciju, odnosno obaveštenje. I to je nešto što, na primjer, društvene mreže, makoliko popularne danas bile, ne nude. Naravno. Nemaju to mogućnost. I to je najveći, da kažemo, to je najveći benefit, jer kada se desi da se ljubimac izgubi, ova Pin5 aplikacija radi u pozadini, prosto da kažemo radi za vas i pravi te pretrage, traži ta podudaranja da bi se što pre vlasniku vratio ljubimac. Jedno fenomenalno malo delo koje ste napravili, koje verovatno i dan danas još konstantno upgradeujete na milion načina, je li tako? Kako je izgledao sam put od ideje da se napravi aplikacija takva i kako je nastala ideja uopšte za takvu aplikaciju do same realizacije? Ja sam o toj aplikaciji razmišljala, da kažem, još pre Lady ove moje kuce, kroz aktivnosti udruženja i kao pojedinac, zato što mi se desi da u šetnji pronađem ljubimca bez nadzora i desilo mi se da ljudima vraćam kućama ljubimce koji su izgubili. Međutim, da kažemo, ova tužna situacija me je podstakla da to što pre završim i sad, nažalost ili na sreću, ja sam one man show, ja sam neko ko je autor i kreator aplikacije, sarađivala sam sa timom programera koji također imaju empatiju prema životinjama, koji su mi pomogli da kažem tu svoju ideju da pretočim u jednu aplikaciju i ideja mi je da ta aplikacija i dalje nastavi da raste, da se proširi na druga tržišta, na tržišta bivše Jugoslavije i Balkana i da postane jedno ultimativno mesto koju bi koristili vlasnici ljubimaca za svoje različite potrebe. Kroz evoluciju, kako si me sad pitala, ono što je važno, što smo sad, na primjer, napravili u odnosu na prvu verziju je zdravstveni karton za ljubimce. To je e-zdravstveni karton. To je, mislim da je jako važno. Naši svi ljubimci, kad su s nama, mi se nadamo da će biti kroz svoj čitav životni vek. Kroz svoj životni vek oni prolaze različite faze, imaju različite potrebe, od toga kad su bebači, kad su mali, pa imaju
jedan set potreba do toga kad su jeli već Tako je, pa seniori. isto kao i mi ljudi, mislim, sve Tako je, identično. tako Živa je. smo Tako bića. tako da sam napravila zdravstveni karton gde vlasnici ljubimaca mogu da unesu sve posete veterinarima, mogu da unesu evidencije vakcina, evidencije svih laboratorijskih nalaza, ukoliko ljubimac ima neku terapiju koju je neophodno da koristi, mogu da se postave neki podsjetnici, odnosno obaveštenja, tako da dobije obaveštenja, a isto tako ono što je važan deo, na primjer za nas koji smo u gradovima, kada vodimo kuce u šetnju, imamo, mislim, često komunalna milicija traži da sa sobom imate pasoš ljubimca, da imate ličnu kartu, jeli, i da imate one vrećice za kaku. Sad, u okviru aplikacije mi, pored zdravstvenog kartona, imamo i taj, jeli, da kažemo, personalni karton gde vi možete da slikate pasoš, da slikate prvu stranu pasoša, odnosno drugu i treću gde se nalaze podaci o mikročipu i da slikate onu stranicu gde je evidencija o vakcinama protiv besnila i zajedno sa svojom ličnom kartom, tako da ne morate svaki put kad šetate da nosite pasoš ljubimca i da da se to ne ošteti, jeli. Tako da je to, da kažem, isto još jedna lepa funkcionalnost aplikacije koja vlasnicima, da kažemo, daje neki mir, a sa druge strane, da kažem, ovaj zdravstveni karton omogućava da imaju na jednom mestu preglednu evidenciju koju mogu uvek da podele sa veterinarom o svom ljubimcu. Fenomenalno. Iskreno, svaka čast na svemu tome i na celokupnim idejama šta sve zapravo staviti u jednu aplikaciju, jer ovo su sve jako korisne stvari koje zapravo svima nama vlasnicima mnogo znači. Koji su bili najveći izazovi tokom pravljanja same aplikacije? Verovatno si imala neku ideju u startu kako bi ti to voljela da izgleda. I verovatno ta sama prva verzija aplikacije do sadašnje verzije aplikacije nema veze, sve sam kao totalno je otišlo neku drugu stranu. Pa jeste, da, ja sam mislila da će inicijalna verzija aplikacije biti dosta jednostavnija, iskrena da budem, i da će dosta manje da košta. Ja, kad sam rekla one man show, ja sam jedini finansijer te aplikacije. Svaka čast. Tako da, a opet kažem, besplatna je i namenjena je drugim ljudima, tako da zaista nisam slutila da će poprimiti takve razmere, jer zaista neke od aktivnosti dnevnih podrazumevaju svakodnevni rad na održavanju aplikacije da bi aplikacija bila što bolja korisnicima. Jako se oslanja na mape koje se, mislim, kao što i sama znaš, svako malo Google ažurira mape, pa to onda mora da vezuje se i za aplikaciju i tako dalje. Tako da nešto što ja u početku nisam uopšte imala svest o tome. Tako da sa rastom aplikacije sve postaje, da kažem, kompleksnije. Tako da, ali jako sam zadovoljna, ja to radim u svoje slobodno vreme, namenjeno je za širu društvenu zajednicu i zadovoljna sam, da kažem, tim putem od kako smo krenuli skromno do sada, evo, ovih rezultata. Ja verujem da ćemo biti još uspešniji. Sad, kako ti je iskustvo iz Tarketa pomoglo u razvoju celog projekta? Ja u Tarketu sam prošla, da kažem, ceo put radim preko 20 godina u kompaniji. Imala sam neke 5-6 godina sam vodila strateške projekte u okviru kompanije Tarketa. Kad kažem strateške projekte, to su projekti izgradnje nove proizvodne linije, bila sam zadužena za celu fabriku parketa i tako dalje. To je onako veliki biznis od par desetina miliona evra, upravljanje sa različitim ljudima, brojem ljudi, imaš set KPI-eva, set pokazatelja uspešnosti, moraš da radiš na biznis planovima, tako da ja bukvalno sve to što, mislim, većinu toga što sam naučila pokušavam da prenesem kako na PIM Pet, tako i na Pet Mondo.
mislim, iako smo udruženje ili i neprofitna Jeste, da. organizacija, mi svake godine imamo budžet, pravimo budžet. Moramo da napravimo Naravno prosto da znaš zašto da i bi koliko znali kako. raspolažeš, pa I da. definišemo i ciljeve, koji nam je cilj životinja, da udomimo, koliko možemo da spasimo, kako što se tiče finansiranja hrane, vet troškova i tako dalje. Tako da imamo i te kao neke pokazatelje uspešnosti. Nakon, da kažemo, periodično mi to evaluiramo, ocenjujemo kako i šta. Konkretno za PIN-5 aplikaciju sam primenjivala design thinking metodologiju koja podrazumeva da projektuješ rješenje na osnovu potreba korisnika. Tako da ja sam radila i da kažem, bila sam ja kao jedan od korisnika, imala sam da kažem neki lični set uverenja i iskustava, ali svakako sam pitala i druge ljude pokušavajući pri tom da tražim ekstreme. Da. Oni koji su, na primjer, koji uopšte nisu zainteresovani za aplikacije poput PIN-5 do onih koji su entuzijasti i svima bi preporučili. I pokušavala sam da nađem neko rješenje koje bi bilo, da kažemo, da odgovara Svima, da, veće populacije barem. Tako je. Tako da, eto, i za PIN-5 aplikaciju mi imamo, da kažemo, kroz tu design thinking metodologiju, vi imate neki MVP, to je minimum viable product, znači da kažem neki osnovni set funkcionalnosti koji daje korisniku, da kažemo, osjećaj da to vredi nešto. Da. Pa do onoga, i to se zove, da kažem, MVP je kao neka kao skateboard varijanta. Do neke varijante koja je kao ovako formula, koja, da kažemo, nudi sve funkcionalnosti na jednom mestu. Tako da još nisam došla do formule, ali nisam ni skateboard sa PIN-5 aplikacijom. Tako da sam na putu i nadam se da ćemo doći do formule. Uspešno se penješ. Tako je. Primetila sam to i mnogo mi je drago zbog svega što radiš. Sam put od ideje pravljenja aplikacije do zapravo realizacije i na kraju krajeva pospešivanja same aplikacije kroz vrijeme dosta znači samim korisnicima. Pretpostavljam da si dobijala i od njih neke feedbackove ili neke barem propratne poruke sa strane, usputno nešto, da su barem komentarisali kako im se sviđa, pogotovo recimo taj neki novi upgrade koji napravite. Kako izgleda taj neki moment korisničke podrške recimo u samoj aplikaciji? To je sjajno pitanje, da, i u razvoju svih i kako ove do sada, tako i narednih verzija, usmerena sam na povratne informacije od korisnika i tražim od njih predloge šta bi moglo da bude bolje. Najčešće su se predlozi odnosili, na primjer, na uvođenje i podršku drugih jezika, pre svega ruskog jezika. Također traži se podrška širenja aplikacije na druge regione. Dosta nekih sugestija koje smo dobili smo, da kažemo, i usvojili, a tiče se, na primjer, razmene komentara i poruka između korisnika, nekih privatnih podataka, zaštite privatnih podataka. I imali smo situacije da su nas kontaktirali različite firme, kako profesionalci u toj oblasti, tako i, da kažemo, neki pojedinačni korisnici sa svojim sugestijama. Imali smo situacije i sada imamo da korisnik, na primjer, skine aplikaciju, a ne može da iz nekog razloga da postavi, da objavi sliku ljubimca. Imali smo, na primjer, neku gospođu koja je izgubila ljubimca, ali nikako nije uspevala da objavi sliku ljubimca, je stalno kačila svoje slike. I onda smo napravili, da kažemo, u administratorskom delu nekako da može kao administrator, može da poslala mi je slike na mail, pa sam ja okačila u okviru administratorskog dela da ne bude njena slika. Da se izmeni cijela taj proces. Tako da ima takvih primjera, ima tako i šaljivih situacija, ali eto, uspešno ih prevazilazimo. Kontaktiraju nas ljudi preko maila, kontaktiraju nas preko Instagrama, kada im je potrebna pomoć. Mi u okviru Instagram stranice isto tako, pošto se poster automatski generiše, pa kad je izgubljen ljubimac, odmah ga objavimo i na Instagramu. Tu imamo nekih preko 5000 pratilaca, pa nekako verujemo da i tu isto ta vrsta community znači. Da.
nebitno je kolika je grupa ljudi, ali ta grupa ljudi ukoliko voli i veruje u jednu stvar, proširit će dalje na svoju neku drugu grupu ljudi. To nikada nije zapravo tih 5000, nego mnogo, mnogo, mnogo više. Tako je. Mislim, znaš i sama kada kreneš da pričaš o nečemu što voliš, i tvoja drugarica će pričati o tome i reći nekom drugom i tako dalje, i cijeo taj proces će se mnogo više proširiti, napravit će se jedna nova mreža, a ne samo ona za koju smatraš da postoji, što je fenomenalna stvar. Meni je mnogo drago da smo, na primjer, sa ovom aplikacijom preko 300 ljubimaca, evo do sada, koliko ona već postoji, neki godinu i više dana, uspjeli da vratimo domovima. Predivno. Da kažemo 300 lepih priča sa lepim krajem. I isto tako krenuli smo sada sa ovim konceptom za udomljavanje, sa sekcijom udomime. Imamo nekih otprilike 23 ljubimca su našla svoj dom uz pomoć ove aplikacije. Predivno. To je bukvalno najlepša stvar na svijetu. Također, dosta ljubimaca traži svoj dom, a nije čipovano. Izgubili su se. Zašto je čipovanje važno? To je jako, jako, jako važna stvar iz više razloga. Prva stvar je zato što je to zakonska obaveza. Prema zakonu o dobrobiti životinja, svaki vlasnik životinje je u obavezi da svog ljubimca čipuje i da vakciniše protiv besnila i da dobije pasoš. Sada, procene neke su da u Srbiji postoji bar 1 milion ljubimaca koji su čipovani, a da je bar jednako isti broj onih koji nisu, što je ogromna cifra. U situacijama kada se ljubimac izgubi, naravno, ukoliko je čipovan, to olakšava situaciju. U situacijama, i to je prednost PIN-5 aplikacije, ako se izgubi ljubimac koji je tipa vučjak, teško će sad, ako si ga ti našla sad, teško da ćeš ga nositi kod veterinara, da sad ako ne poznaješ psa pa da mu pas očita čip. U tu svrhu je dobra i korisna PIN-5 aplikacija gdje možda objaviš psa i našla sam psa i za 20 sekundi je objava u okviru aplikacije sa notifikacijama. Ali čip je također dokaz vlasništva. I mi imamo danas, imamo i situacije da nisu svi ljudi dobri, da nekad često koriste tuđu nesreću, da kada ljubimac nestane, nekad i ne nestane, da se sam izgubio, već bude ukraden. I često je to, dešava se da to budu nečipovani ljubimci i onda je to predmet sudskog spora, jako teško dokazivo. Ovako kad je ljubimac čipovan, onda postoji jasna evidencija, jasan trag i dokaz o vlasništvu. Tako je, I mislim da je to jedna od najbitnijih karakteristika. Jeste i apsolutno se slažem oko toga. Meni se desilo da se moj pas otrgao, izgubio i da smo ga tražili i ceo blok prešli, okolo blokova prešli jer sam ja na Novom Beogradu i na kraju je moj ljubimac otišao mnogo, mnogo dalje, ali hvala Bogu na čipu i na divnim ljudima koji su ga odveli u prvu veterinarsku stanicu koju su našli i sve se sredilo. Tako da sve razumem, znam kako sve to funkcioniše i drago mi je što se podiže svijest zapravo o bitnosti čipovanja pasa, odnosno životinja, generalno ljubimaca. Može i mačka da se čipuje, da znate, to je isto funkcioniše. Tako da ne mora samo pas. I mačke se gube, one same po sebi vole da idu, da cunjaju, da okolo da izađu, pogotovo ako su negde slobodne i dešava se isto da i one nekako nestanu, odu sa strane, tako da je jako bitno zapravo da se i one osiguraju i da sutra, za ne daj Bože, znaš da postoji mogućnost da bude mnogo lakše nađeno nego inače. Sada, kako ti iskustvo sa Havaja oblikovalo za rad sa životinjama? U velikoj meri. Ja sam na Havaje otišla tako što sam dobila sportsku stipendiju. Aha. Igrala sam odbojku i otišla sam tamo, dobila sam ponudu da igram odbojku i da studiram. Ja tamo kada sam došla, moj univerzitet na kojem sam ja bivaju u Havaji, se nalazi u neposrednoj blizini Polinezijskog kulturnog centra. To je jedna od najvećih atrakcija, inače atrakcija broj 2 na samim Havajima. Prva atrakcija je Pearl Harbor i veliki broj studenata je tamo radio. I ono što mi je
onako jako bilo interesantno je to način na kako su oni povezani. Na havajskom oni to zovu ohana, to znači kao porodica. I oni su svi između sebe povezani i tako imaju duboko poštovanje prema prirodi, prema životinjama, jedni prema drugima. Ja sam se sa zadovoljstvom uključila u tu vrstu aktivnosti. I ono što sam primetila i šta je, na primjer, kada se uporedi Havaji, pa čak i veći deo evropskih zemalja sa Srbijom. Evo, moj sin je sada 4. razred Jovine gimnazije u Novom Sadu i želi da upiše neki univerzitet u inostranstvo. Jedno od glavnih pitanja koje je imao na intervjuu je kakve su mu volonterske aktivnosti, da li ih ima. Ja moram da kažem da to u Srbiji ta vrsta, da kažemo, davanja zajednici nije na tako visokom nivou kao što je na Havajima ili kao što je u drugim evropskim zemljama. Da li sada spletom, da kažemo, okolnosti, teškog života, svakodnevnih problema, ne znam šta je razlog, ali ljudi su nekako više okrenuti sami sebi, odsutni i mislim da je to nešto što je, da kažemo, velika šteta i da bi ova zemlja i grad i sve ovde bilo mnogo lepše kada bismo malo više potrudili jamove koje konstantno nosimo zapravo. I pomogli onom kojemu je pomoć potrebna. Verujem i slažem se apsolutno tome. Sada kroz PIN PET sekciju postoji ta dodatni deo Udomi me i koji pomaže životinjama. Kako je nastao taj dodatni deo? Opet, da kažemo, vezano kroz neko lično iskustvo mojih prijatelja. Mi smo hteli, opet kada objaviš nešto na društvenim mrežama, vidi se to, ali opet posle nekog vremena ljudi zaborave. Ili kontaktiraju nas, a životinja već udomljena i tako dalje. I onda smo hteli da napravimo neku bazu gde može korisnik da, bilo da je u pitanju pojedinac, jer često preko Pet Monda dobijamo i zahteve humanih ljudi, pojedinaca koji su spasili, na primjer, leglo životinja, kuca, maca, othranili, zbrinuli i sad hoće da ih udome. I onda oni kažu, možete vi podeliti na našoj stranici? Ja kažem, može, ali prosto to su zatrpani smo sa objavom. Mi sami imamo 130 svojih životinja koje su kod nas, jeli? Pa evo, mislim da svakog objavimo po jedan dan, to je već onako zatrpano. Ljudi to ne vide u moru vesti. I zavisi kako im je algoritam podešen i tako dalje. Tako da smo baš hteli da napravimo sekciju koja bi mogla svakom potencijalnom udomitelju ili onome ko želi da udomi ljubimca, omogućili da vrlo lako, da kažemo, kreira profil ljubimca, a da onaj ko je zainteresovan može da ima različite kriterijume, filtere, pretrage. Pa neko može da kaže, ja želim da udomim crnu macu, zato što sam u detinjstvu imao crnu macu. I može vrlo lako da to pretraži, mnogo lakše nego što to društvene mreže omogućavaju. Mogu da kažem, evo, želim da udomim ljubimca koji je blizu mene, u mom gradu. Tako da daje taj neki set funkcionalnosti koje olakšava tim životinjama da budu vidljive. Fenomenalno. I to stoji tu dok se ta životinja ne udomi. Da, fenomenalno. Kada govorimo o samim tim životinjama koje žive na ulici, hajde kaži mi recimo 3 neke stvari koje svako od nas može da uradi, a da im pomogne. Njima, ne znam da li si primetila. Možda je to prva stvar. Udomi me, da bude tu, ako ništa drugo, da se objavi. Jeste. Ja bih rekla da je nekako i prva stvar, ne znam da li si imala priliku kad izađeš napolje, pa dosta tih kuca koje su sa ulice, one su često samo željni ljudskog dodira. Često su željni interakcije sa drugim, da kažem, drugim životinjama, drugim kucama, a imamo, svesni smo i dešava se da imaju vlasnici ljubimaca koji ne daju da se njihov ljubimac igra, sa lutalicom. I onda ta kuca ide za njima i tako. Oni
pre svega samo nekad žele samo da se pomaze. Eto, i da budu viđeni. Eto, to je, da kažem, neka prva stvar. Druga stvar, eto, to ne košta ništa. Da. Ako ne voliš životinje, bar nemoj da bacaš na njih kamen ili da ih psuješ i teraš. Eto, bar to. Da. Eto, to mislim, svako od nas može da uradi. Ja, da kažem, sam se već kroz godine istrenirala, stalno nosim sa sobom nešto, tako neke konzervice i tako da dam, ali evo, dobro si pomenula, evo sad idu topliji dani. Ta voda je potrebna i pticama, i insektima, i ježićima. Svi oni koriste tu vodu. I prosto je nevjerovatno da to sada može da se nađe neka osoba koju to smeta. Da. Svako može da uzme neku, ponese bočicu vode da im sipa ili da da neki komadić neke hrane iz kuće. To, jer vi nikad ne znate, to njima nekad može da bude jedini obrok koji su pojeli tokom dana. Stvarno njima sve znači. Oni su stvarno prezahvalni i stvarno cene sve što im se pruži. Ja zato čvrsto verujem da svako može da uradi bar nešto. To je tačno. Ajde sada opet na brzaka da nabrojimo 3 stvari koje realno svako od nas može da uradi, a vezano je za životinje koje su na ulici. Može da im sipa vode, može da sipa malo hrane i može da ih oglasi u PinPet aplikaciji za udomljavanje. Da. I da ih pomazite. Mazite životinje. Dobro, možda ježa, ne, ali generalno. Da. Ježić ne verujem da bi baš hteo da se mazi. Da. Da bi bio uplašen mnogo. Oni su mali, preslatki. Mislim da bi se uplašili nas velikih. Pa tek da. tako pobegli bi, verovatno, ali uz malo vodice i hrane nikad se ne zna. Šta znači imati zdravstveni karton kod ljubimca? Koliko je to bitno? To je super bitna stvar, jer nikad ne znate kad ljubimac može da se razboli. Vi možete da budete u drugom gradu, možete da date ljubimca nekom drugom na čuvanje, otišli ste na more, evo sad će sezona godišnjih odmora. I jako je važno da postoji ta evidencija o zdravstvenom biltenu životinje. Kad je očišćen od parazita. Životinje moraju da se, pre svega psi moraju da se redovno čiste. Sad nam je sezona krpelja, pa ćemo preći u sezonu komaraca. Moraju da dobiju redovno zaštitu od spoljašnjih i unutrašnjih parazita. Jedna evidencija sa setom notifikacija je jako, da kažemo, važna i korisna jer predstavlja i prevenciju nekih potencijalno i fatalnih bolesti. Evidencija o vakcinama, sve informacije vezane za navike ljubimca. Na primjer, postoje neke vrlo ozbiljne bolesti koje se odnose na tumore, bolesti bubrega, pa i autoimune bolesti koje jednostavno se dese kao i kod nas. Apsolutno. I jako je važno da vlasnik posmatra svog ljubimca i da ima mogućnost da unosi sve te promjene u ponašanju, da li jede, da li ne jede, kako se ponaša, da li spava, da li je uznemiren, da li je povraćao. Za sve to služi zdravstveni karton u PinPet aplikaciji. Jednostavno, u digitalnom obliku na jednom mestu imate sve informacije o svom ljubimcu od trenutka kad je kod vas, pa, da kažemo, mnogo godina. Svesni smo činjenice da je pet industrija kod nas sve popularnija i nekako brzo raste u tom smislu i to imamo sve više i više tih nekih prodavnica gdje možemo svašta nešto da kupimo. Ali ipak nedostaje društveni angažman svega toga. Koliko zapravo nedostaje on i koliko ga ti osjećaš eventualno, koliko osjećaš taj nedostatak i šta bi poručila svim ljudima koji su u toj industriji, a time se bave? Za to imam onako vrlo jak stav. Podugačak odgovor, tu smo da ga podelimo. I dugačko objašnjenje. Mislim da generalno kompanijama u Srbiji, ali naročito iz pet industrije, fali malo korporativno društvene odgovornosti. Ukoliko si ti u pet industriji, baviš se proizvodnjom te hrane za ljubimce, baviš se distribucijom te hrane za ljubimce, pa negde mislim da ne bi propao ukoliko deo te hrane koju proizvodiš usmeriš za te ljubimce sa ulice. Ja mogu da kažem i kroz prizmu Petmonda, udruženja čiji sam ja osnivač. U Srbiji imate
da kažemo 4 proizvođača, velika proizvođača hrane za ljubimce, suve hrane za ljubimce. Imate na desetine uvoznika hrane za ljubimce. Nikad nam niko nije dao ni jednu donaciju. Ne da nismo tražili. Sa druge strane, tražili smo ne da nam sada i da nam neko pokloni u tom smislu, smo tražili da uzmemo robu neku koja je pred istek roka sa oštećenim tim, da kažemo, pakovanjem i tako. Nismo naišli na razumevanje. Svu hranu koju kupujemo uzimamo uz avansno plaćanje. Naše iskustvo, moje lično iskustvo je vrlo poražavajuće po tom pitanju. I nekako mislim da filozofija poslovanja koja je isključivo orijentisana ka profitu, da kažemo, negde će sustići na dug rok. Jednostavno i sve te firme koje funkcionišu na tržištu Srbije. Mislim, ti možeš da odeš i da u okviru svog fabričkog kruga ili prodavnice ti ne vidiš životinju izgladnelu sa ulice, ali vidjet ćeš je na nekoj, kad budeš krenuo u pozorište ili bilo gde. Mislim, prosto je teško ostati imun na sredinu u kojoj se nalazimo i ovo je stvarno još jedan javni apel. Pomozite životinjama sa ulice, dajte im hranu, dajte im neki prostor da mogu da budu. U Srbiji ima 7 miliona stanovnika, ima, da kažemo, preko 1 milion registrovanih ljubimaca, ima preko 2-3 miliona domaćinstava. Kad bi svako domaćinstvo, da kažemo, prigrlilo, dalo, da kažemo, krenula da brine o jednoj životinji sa ulice, gde bi nam bio kraj. A zamislite koliko ima registrovanih subjekata, pravnih subjekata, privrednih subjekata u APR-u. Pa zamislite da iz APR-a svaka jedna firma uzme po jednog ljubimca, da o njemu brine, da kažemo svaki mjesec kupi tableticu za buve i krpelje i da očisti od unutrašnjih parazita i da kupi 5-6 kila hrane. Pa nijedan pas ili mačka na ovoj ulici u Srbiji ne bi bile gladne. A s druge strane ni firma ne bi propala. Ne bi propala. Evo, mi pričamo o cijeloj sumi tipa možda 3.000 dinara na mesečnom nivou. Što je smiješno kada pogledaš tako, pogotovo za neke firme definitivno. Kako motivisati onda te firme da se zapravo društveno angažuju, da imaju malo više empatije? Šta da poručimo mi sad kao neko društvo koje zapravo voli životinje i voli ih iz čista srca, a ne radi profita? Ja mislim da razgovor, nekad ljudi, često opet kažem, kao i ovi pojedinci sa nedostatkom volonterskog angažmana, budu zaokupljeni sobom i svojim problemima, možda nosi teško breme. Ja ne verujem, često verujem da su ljudi u suštini dobri, ali da jednostavno usled spletom okolnosti izgube malo, da kažemo, fokus na tome šta su stvarno bitne. Na drugu stranu, što bi se reklo. Tako da mislim da ovo što vi radite je sjajna stvar, što dajete priliku i animirate ljude, publiku da sagledaju stvari iz drugog ugla. Mislim da edukacija, priča, saosećanje prema drugim ljudima, prema drugim živim bićima sa kojima mi delimo ovu planetu je nešto što, da kažemo, ultimativno može da dovede kroz promenu ponašanja ljudi. Ja nisam pobornik nikakvih kazni, nikakvih nekih nameta. Verujem da kroz toliko do dobrih rezultata možemo da dođemo samo ako se svi pomalo angažujemo iz malo dobre volje. Verujem. A šta bi poručila mladima? Mladima bi poručila da se pridruže bilo kakvoj volonterskoj inicijativi, da vide kako, da probaju da pomognu nekom drugom i da vide kako je to lep osjećaj. Naročito ukoliko je taj neko bespomoćan, kao što je većina životinja ovde u Srbiji. One nisu svojim izborom završile na ulici.
neke vrste životinja, na primjer psi, u potpunosti zavise od čoveka i od čovekove dobre volje. Zaustaviti se, potrošiti malo svog vremena na nekog ljubimca kome je neophodna pomoć je nešto što je, da kažemo, jedinstveno iskustvo i stvarno nešto što bi svima preporučila. Apsolutno to ne može da se neprocenjivo, kupi ni da. novcem ni bilo čim. Tačno. Apsolutno neprocenjivo. Nama možda neće značiti ništa u tom trenutku, ali ćemo vremenom shvatiti koliko zapravo nama njihovo prisustvo znači. Tako je. A ne obrnuto toliko. Tako je. Za kraj, šta bi poručila svim vlasnicima ljubimaca? Poručila bi im da probaju, da instaliraju PinPet aplikaciju, jer je namenjena za sve vlasnike i za sve ljubimce. Da. Svako će tu naći nešto što mu je potrebno. Da bismo mi nastavili da radimo ovaj dobar posao, udomili više ljubimaca, pronašli više izgubljenih ljubimaca, potrebno je da što više ljudi koristi aplikaciju. Aplikacija je besplatna, to je, da kažemo, moj poklon vama, vlasnicima ljubimaca. Na vama je samo da je koristite. Preuzmite je sa Apple Store-a ili Google Play-a, možete posjetiti sajt PinPet.rs ili naše društvene mreže. Na društvenim mrežama također postoje linkovi ka aplikaciji. Sad, posljednji deo zapravo jesu pitanja drugih životinja ka nekom našem gostu ljubimcu, ovog trenutka tebi, jer tvoji drugari danas nisu mogli da dođu sa tobom, sasvim opravdano i skroz ok. Pas Beni iz Novog Sada pita, ako se izgubim, kako moj čovjek može najbrže da me pronaći? Možete kroz objavljivanje preko PinPet aplikacije. Jednostavno instalira se aplikacija i unese se fotografija ljubimca, naziv i posljednja lokacija gdje je izgubljen. Jasno. Mačka Lili iz Beograda. Ako ne nosim ogrlicu, da li sam u većem problemu? Za mace Lili je onako vrlo triki. Ukoliko se mace izgubi, naročito ako ima zvonce, to zna da animira pse i onda oni znaju da povijaju mace. Ali bilo bi dobro ukoliko se svaki ljubimac koji se izgubi, bilo bi dobro prije nego što da ima svoju ogrlicu i da naročito bi bilo dobro da ima privezak sa brojem telefona vlasnika. Da, definitivno. Pas Rex iz Niša pita, da li stvarno moram redovno kod veterinara ili je dovoljno samo kad nešto nije u redu? Redovno Rex kod veterinara da bi bio dobar i zdrav. Jeste, to se slažem i ja. Mada i nama nekada ljudima je teško da idemo kod tog doktora. Ne volimo baš te momente, iako znamo da mora. Da. Snežana, hvala ti puno što si podelila sve ovo sa mnom i sa našim gledaocima, što si podelila celokupnu priču, što sve ovo radiš vrlo čistog srca i izrazito zdrave duše, moram priznati. To je bar moj subjektivni osjećaj sada dok sam pričala sa tobom. I što si nekako iz svog iskustva koje je bio na neki način tragičan, izvukla nešto dobro, a to je baš zapravo ta ideja o PinPet aplikaciji. Ja sam stvarno uživala u razgovoru sa tobom i verujem da će i gledaoci uživati u celokupnoj epizodi. Dragi gledaoci, hvala vam što ste još jednom bili uz nas. Ukoliko nas niste zapratili, obavisno nas zapratite na društvenim mrežama i YouTube-u. Također zapratite i PinPet aplikaciju, posjetite sajt, skinite aplikaciju, ukoliko imate mogućnosti udomite životinju, ako ne, bar vidite negde notifikaciju da je negde nestala, pokušajte, otvorite 4 oči, možda je baš vi pronađete. Za kraj, volite životinje jer one vole iskreno. Vidimo se!